jeziku televizije Kosova. Kriza na severu Kosova koja gotovo 3 mjeseca traje samo je jedna u nizu koja je prouzrokovala mnoge probleme sa kojima se suočava Kosovo, ali najviše trpi građanstvo. Za analitičara Ljubomira Stanojkovića, potezi koji se povlače u sklopu procesa deeskalacije predstavljaju kupovinu vremena, a ne ozbiljan rad na smirivanju situacije. Za mene čini mi se da je malo očekivana situacija. Očekivana u smislu da ovo što se radi, kao ide se na to da se pregovarači umore, zamore, pa čak možda i javnost da se umori sa svim ovim i onda da se krene malo ozbiljnije u rešavanje svega ovoga čega ima zapravo kada je u pitanju odnos između Beograda i Prištine. Tako gledam na ovu situaciju i kad gledamo ili neke izjave ili neke priče, sve u tom pravcu. Evo ovo što imamo kao neku delimičnu deeskalaciju u smislu da se umanjuje broj specijalaca na severu, mislim da je to samo odugovlačenje, odnosno kupljenje vremena, a ne u smislu zaista činjenja nekih koraka da dođe do smirivanja situacije, da dođe do normalizacije odnosa, da dođe do jednog normalnog života kada je u pitanju pre svega ovde imam u vidu sever Kosova. Najavljeni su novi izbori, zapravo o tome će se tek u septembru razgovarati. Do kad može da se, da kažem, očekuje to rešenje? Pa znate, kad kažem ovo da ide malo u dugovlačenje i pre svega na zamaranje ovih glavnih pregovarača, jedan od problema je i ovo kako i na koji način, iako je dogovoreno i svi kažu da mora dođe do nekih novih vanrednih izbora, a to je kako i na koji način da se izvedu, zapravo kako da dođe do tih izbora. A to je da li će biti peticija ili će biti ostavke sadašnjih gradonačelnika. I svo ovo diskutovanje na tu temu, mislim baš da ide u pravcu odugovlačenja. A znamo svi da jednostavno mora da dođe do ostavki, ali kada će, to sad ne možemo precizno da kažem. Opet, očekujem da će pre svega uticaj međunarodne zajednice da bude malo žešći kada je u pitanju septembra. Također očekujem da će verovatno septembra mjeseca kad počne školska godina malo biti žešći, kažem žešći, ali u svakom smislu masovniji ovi mirni protesti na severu i onda će po mojoj proceni morati nešto da se preduzme, odnosno da se donesu neke konkretne odluke, a neka konkretna odluka u tom pravcu je pre svega odluka o datumu vanrednih opštinskih izbora na severu Kosova. Brojni predstavnici emisari uključeni u dijalog Kosova i Srbije od početka godine spekulišu sa datumom konačnog rješenja kosovskog pitanja. Međutim, trenutni zastoj u dijalogu, kao i predstojeći izbori u Americi, kao i izbori za predstavnike evropskih institucija, po rečima našeg sagovornika, malo će prolongirati rješenje i konačan datum. Mnogo puta se dešavalo u smislu, evo, idu izbori u Americi, idu izbori kada je u pitanju Evropski parlament i kao da su to neki datumi, ti neki rokovi da će pre toga sve nešto da se reši. Iskustvo govori da bez obzira na sve te datume, na sve te događaje, da nismo imali neke konkretne rezultate u smislu da se dođe do tog nekog konačnog rešenja. Tako i sada ne mogu da budem apsolutni optimista u smislu da će ovo da utiče. Pre svega ti neki novi izbori za američkog predsjednika ili za evropske parlamente koje takođe čini se naredne godine. Međutim, ono što očekujem to je da međunarodna zajednica mislim da se malo umorila. Mislim da je sita problema ovde na Kosovu i da iz tog razloga, pogotovo kada imamo ovaj problem vezan za Ukrajinu, pogotovo kada imamo najnoviji problem vezan za Afriku, tako da nisam siguran da nekome odgovara mnogo više frontova negativnih pre svega. Tako da, ajde, možda ne do kraja godine kao što je najavljivano, ali opet mislim da će biti jedno zahuktavanje negde krajem jeseni, odnosno tokom zime. Mislim da će doći do nekog zahuktavanja i da ćemo imati neke konkretne rezultate kada je u pitanju rešavanje situacije u odnosima između Beograda i Prištine. Naš sagovornik je ovaj razgovor zaključio konstataciju. Preživeli smo mnoge turbulentne periode, pa ćemo i narednu jesen i zimu, za kada se očekuju velike odluke, ako je verovati rečima posrednika uključenih u dijalog i pronalaženje rešenja koje će obema stranama pružiti osjećaj pobede.
Na 20 km od Lajposavića mnogo je mesta u kojima žive zajedno Srbi i Albanci. Na svakom koraku je vidljiva njihova međuetnička saradnja. Selo Kaljin, koje se nalazi na 15 km od Leposavića, spada u red onih koja mogu poslužiti za primer suživota. U njemu vekovima zajedno žive Srbi i Bošnjaci i svi će se meštani listom hvaliti dobrom komšilačkom saradnjom. Stanislav Čolović spada u one starije koji su i najbolji svedoci o ovoj temi. Mi smo ovde mešovito mesto. I komšije, i muslimani, i Srbi. To, brate mili, lepo se slažemo, jedan kod drugoga idemo, oni kod nas dolaze i mi kod njih. I o ovim veseljima i o žalostima, ima i žalosti. I kad ima radosti, mora da bide i žalosti. Pa lepo se i odazivamo, i oni kod nas, i mi kod njih, o slavama, o bajramima. Nedaleko od njega živi i Nazim Islamović, koji se bavi stočarstvom i povrtarstvom i godinama unazad sa svojim proizvodima prisutan je u čitavom regionu. On smatra da je suživot moguć ne samo u Kaljinu, već na čitavom Balkanu. Apsolutno, kod nas nikad nije bio problem. Ja verujem na celom Balkanu da je 85% međunacionalno čisto, kod običnog naroda. Jer idem po pijaca, nosim rasad Kosovska Mitrovica, Leposaviće, Lešak, Novi Pazar i Tutin. Znači, ako može narod u severnom delu Kosovske Mitrovice na zelenoj pijaci da uslužuje i da se smeje jedan drugom, i Albanac, Srbinu i Bošnjaku i obrnuto, i da svi funkcionišemo normalno, šta tu fali? Fali da se ne gleda komšiji preko puta, nego da vidimo kako je moje dvorište. Ko sam ja i kakav sam. I nađi sebi društvo, biraj bolje. Tako da ja verujem, ne verujem, to je neophodno, to je neminovno. Da se uzmemo u pamet od najmanjeg do predsednika tih nezamišljenja na cijelom Balkanu. Dosta je bilo. Predrag Čolović je vrsni pčelar, ali i voćar od iskustva. Iako živi u Raški, dobro pamti mladalačke dane, ali i dobar odnos sa komšijama Bošnjacima. Kaže da dele pomoći u žalosti i u radosti i da su od vajkada kao jedna porodica. Mi smo mešovita sredina, Kaljin kao selo, pripadamo Leposaviću normalno, ali od vajkada, od uvek smo živeli i naši dedovi, pradedovi, naši roditelji sa njima. To je bila kao jedna kuća i dan danas. Idemo jednom kod drugog, posećujemo se, dolazimo jednom kod drugog, a inače, evo, onamo kuće su sa one strane, ko jedna porodica. Više se cijenimo i poštojimo nego iko. Nažalost, i ovo selo, a time i Srbi i Bošnjaci, dele istu muku. Selo se prazni i gotovo na prstima jedne ruke se mogu izbrojati mladi koji su ostali. Zakasnela podrška, reći će, glavni je razlog odlaska. Teško je to zamisliti kako je bilo nekada, kako je sad. Pa evo ti kako je bilo, na primjer, u moju kuću. Nas je petorica braće bio. Pa eto ti, svi tako, nema tunak neđe blizu da se zapošljavali, da bi se tunak zadržavali, nije imalo puta, nije imalo ni struje, boga mi, kod fenjera, kod lampe, kod gaščeta, što bi se reklo. I morali su da idu. Stočni fond je uništen, omladina je porasla, otišla. Mi smo malo mesto, ali već imamo desetine mladih ljudi koji su otišli na zapad. I ne liči na dobro. Pored ovog sela u opštini Leposavić postoji još nekoliko multietničkih sela poput Rvatske, Vračeva, Vrbe, kao i sela Kamen u kojem sudbinu dele Srbi i Romi. Za pravoslavne vernike počeo je velikogospojinski post, najstroži posle vaskršnjeg posta i trajeće do praznika Presvete Bogorodice, koji vernici slave 28. avgusta. Paroh prištinski Staniša Arsić govorio je o značaju posta. Gospodinski post jedan je od četiri velika posta, kao što je božićni, vaskršnji, petrovdanski i gospodinski, to jest bogorodičin post. Spada znači u
ta četiri velika posta posvećen je Presvetoj Bogorodici. Ovaj post za njega možemo zapravo da kažemo da je jedan od najstrožijih postova, jer u toku ovog posta, što se tiče, što i naše gledaoce najverovatnije i zanima, to je kako i na koji način da se posti. Upravo imamo dve nedelje koje, koliko i traje post, posti se na vodi, sem znači subote i nedelje koje je uvek na ulju, a u ove dane nam i pada jedan od velikih praznika, to je praznik Preobraženja Gospodnjeg. Tako da, eto, najkraće što bi rekli o tome kako postiti ovaj post, jeste da postimo na vodi, sem subote i nedelje i praznika Preobraženja Gospodnjeg koji pada u ovaj gospodinski post. Ovo je najkraći post, je li tako? Ovo je najkraći post koji je posvećen Presvetoj Bogorodici. Imamo tu priliku da vidimo ponekad, postavljamo pitanje zašto je zapravo gospodinski post ili bogorodični post kraći od apostolskog posta. Pa ljudi često se pitaju kako i zbog čega. Međutim, ovaj Petrovdanski post je vezan upravo vezanje po tim danima kako se računa u kalendaru, a to je kako nam i kada zapravo padne Vaskrs, od Vaskrsa do Pedesetnice i onda nakon Pedesetnice prva nedelja, odnosno ponedeljak, počinjemo nedelju dana zapravo, da budem precizniji, nedelju dana posle Pedesetnice i od ponedeljka već počinje taj Petrovdanski post i traje normalno do 12. jula, kada je i praznik svetih apostola Petra i Pavla. Ali za nas nije bitno koliko post traje, nego kako se mi ponašamo uopšte u životu, šta činimo, šta radimo, ne samo u vreme posta, nego i van posta. Kako i na koji način se pripremamo za svetu tajnu pričešća i u vreme posta i van posta. Znači, ceo naš život treba da posvetimo tom duhovnom uzrastanju, našem napredovanju u duhovnom smislu, da kroz molitvu i post, kako je i eto u Evanđelju koje smo juče čitali, kaže se da ovaj rod se, kaže, ne izgoni ničim drugim osim molitvom i postom. Eto, to nek nam bude nauk za sve ono što mi u životu trebamo da činimo. Je li to i poruka koju šaljite vernicima? Pa ja bih pozvao i napomenuo, kao i uvek, naše vernike da se malo više zalažu upravo za to svoje duhovno uzrastanje u koje ispada i post. Tako da, eto, neka bude ta poruka da mi držimo zapovesti Božje, da se trudimo da budemo, kao što je i govorio naš patrijarh, da budemo ljudi, da budemo časni i pošteni, dobri ljudi, dobri građani, dobre komšije i da uvek imamo u vidu, znači, zašto smo ovde, šta nam je cilj u našem životu, a to je da budemo zaista dobri hrišćani, a kroz to i da se udostojimo upravo Carstva Nebeskoga, što je naš jedan jedinstveni cilj kroz molitvu, post, pričešće i ceo naš život koji ovde vodimo ovozemaljski. Verni narod dolazi ovde na liturgiju? Vrlo malo. Vrlo malo možemo da, što kaže naš narod, kaže na prste da nabrojimo, ponekad četvoro, petoro ljudi bude. Tako o nekim većim praznicima bude i 15-ak, 20-ak ljudi, ali vrlo, vrlo malo i to su uvek jedni te isti ljudi koji zaista podnose, ja sam i njima govorio, da podnose jednu veliku žrtvu
Jer u Prištini doći na svetoj liturgiji, tu se dolazi s namerom. Nije nam usput, nego zato se pripremimo, krenemo i dođemo tu. Vrlo mali broj ljudi, ali eto, da će Bog valjda da naš narod shvati važnost svih svetinja, pa i ove naše ovde koju mi ovde čuvamo i služimo svetu liturgiju ovde u Prištini, hramu Svetog Nikola. Bosiljka Milenković iz Koretišta šnajderajem se bavi već 40 godina. Evo i priče. U ćošku pored prozora za mašinom starom gotovo jedan vek sedi Bosiljka Milenković, jedna od retkih šnajderica u Koretištu, selu nadomak Gnjilana. Odrasla uz igle i konce, Bosi, kako inače svi zovu, bilo je normalno da zna da šije, kako kaže, neke osnovne stvari. U poslednje vreme je košulje za nošnju. Isto, to je komplet, znači od košulju pa sve do... Od donju košulju do gornju košulju i prsluci. Da. Ko to naručuje? Pa to naručuju za svadbe. Naručuju i za odrasle osobe i za mlađe. Znači za devojčice. Jeste, jeste. A većinom radim samo žensku nošnju. Ali počeli ste u stvari, vaš je suprug počeo sa muškim? On je muški krojač. I on je šio muško dela. Koliko godina? Pa ja mislim jedno 15 godina jeste. Jeste, 15 godina. I vi ste od njega na neki način nasledili zanat? Da, ja sam krenula od moje 14 godine. Bosiljka Milenković je šnajderka od ranog detinjstva, zanat je naučila od majke. Imala je sreću da se takođe ude za poznatu terzijsku porodicu u Koretištu, gde i danas žive. Od svekra je nasledila singericu, za koju su morali da prodaju dve krave da bi je nabavili i od onda do sada ne prestaje da šije. Od delova odeće za nošnju do sitnih prepravki garderobe. Neke sitne popravke jeste. Od čega do čega? Od rajfešlus pa sve do neki rub, do neku jastošnicu, do neku posteljinu i sve tako. Usluge nisu skupe? Nisu, jeste minimalno. Više rodbinski? Više rodbinski nego što se naplati. Jeste, jeste. Kafe? Jeste. Vi to završite? Ja to završim, družimo se i tako. Koliko imate vremena za ovakve stvari, pošto imate veliko domaćinstvo? Pa ja većinom u podne radim ovo. Pre podne malu baštu, malo nešto snajke da pomognem i onda u podne po ladovinu ja sednem to završim i posle podne opet. Ovo je vaše čoše, niko ne seda osim vas? Niko, snajka ponekad jeste. Znači počela i snajka da hvata zanat? I snajka počela, jeste. Od koga ste vi bosovo naučili? Ja sam od moju mamu. Ja sam u 14 godine krenula da šijem. Onako malo, a prvi mi je ručni rad ova košulja dole. Zato smo i stavili da se vidi. Da, to mi je prvi moj ručni rad i ja sam to isto za drugarice. Ovo se od uvek vezlo, ali nije bilo porubljeno. I ja za drugaricu porubim, družimo se, završim posao i tako sam sve krenula. I kad sam sudala, onda i uzela sam supruga koji... Radi i on. On je bio profesionalni. Jeste, on je profesionalni, jeste. I tu sam ja uz njega još mnogo što naučila. Mi smo šili za Junko Vranje mantili. Imali smo lokal svoju u Gnjilane. Mi smo dva lokala imali. I u jedan on radio imao 7 radnika, u drugi ja sam 3 radnika imala. I tako smo se kroz život borili da zaradimo neki dinar, da očuvamo... Kako bi prehranili porodicu, jeste. Jer bilo nekad velike zarade od ovoga? Pa jesi. Mi smo za te 15 godine od ovu mašinu živjeli. To je stara singerica? Da, stara singerica i još jedna druga, ali to nije to, ali ova radi. To je šio suprugi one klašnjene pantalone ranije i one prsluci i sve. Ja šijem već 40 godina na nju. Još ni jedan kvar nije imala, već neki konac negde kad uđe u špul, pa to ja očistim i onda nastavim.
Iza ove žene je traumatično životno iskustvo, skopčano sa najtežom bolešću, pobedila je i ide dalje. Zajedno sa mužem, bivšim ugostiteljem i fudbalerom, mnogo je toga sa ovom starom singericom prekrojila i sašila. Za početkom pandemije smo šile maske, isto još jedna devojčica tu iz sela, ja i Snajka. Mi smo tri radile u ovu kujnu. Ja nemam drugu, ona je prostoriju. Jeste. I to su ti uslovi. I od mašine imam samo ovu mašinu, tu peglu i dasku i to je. Ja sve ovo što sam šila, ja sve samo sa tora. Koliko bi vam značilo, ili možda više volite, da budete u kući ovde sa porodicom dok radite ili da se osamostalite, da imate jedan svoj kutak, da budete sami dok radite? Pa kažem ti, pa mnogo bi mi značilo da imam svoju prostoriju. Jer ovde i spremam i kuvam i nije to to. Ovo treba da ima prostorija posebna za ovu nošnju, da bi bila u ovo stanje. Ne možeš ti da bela, čista i tako. Koji period godine se najviše kod vas ovde, da kažemo, radi? Pa radi se većinom od juna. Znači leta. Pa jeste, preko leta. I kad krene ove svadbe, eto, to se tad priprema se juna, pa za avgust, septembar, sve to do novembar, dok imamo te svadbe, dok taj... To je naša tradicija, jeste taj period, jeste. Da li ste probali nekad da sami nešto iskrojite, da sami nešto sašijete, ili su to ipak bile samo sitne popreme? Šta ste ovako najradije sebi? To sam ja sama krenula sa... Imam tamo jednu košulju, to sam ja prvo rašila, pa sam šablon uradila i po taj šablon sam ja to krenula da radim. Nikad niste išli na kurs šivenja? Ne, nikad nisam išla. Ja često više nemam ni diplomu, ja samo radim ovaj posao, celo život, a diplomu nemam. Ali to vam ništa ne predstavlja neku prepreku da vi uspešno radite taj posao? Da, a ja volim ovaj posao, kažem ti. Trudim se koliko mogu i da ukradnem od neku ženu koja bolje zna od mene da bi ja i ja uradila. Vredna bosa stiže da bude i majka i baka i umetnica starog zanata. Posao kojim se bavi je za nju pre svega ljubav. Odabrala je šivenje, ali također smatra da svaki čovek treba da zna da šije, jer je to nešto osnovno. Dvorište porodice Živković u Gotovuši važi za jedno od najlepših u tom mestu pod Nušar planine, a kako izgleda u narednom prilogu. Na periferiji Gotovuše sela pod Nušar planine dvorište porodice Živković pravi je raj za dušu. Na stotine sadnica, minđušica, lepog jove šafrana i drugog raznovrsnog saksijskog cveća Ankica neguje sa puno ljubavi i umeća. Mada, mnogo je toga što i sama uzgaja, poput olijandera, kaliopa i muškatli. Od samog početka proleća, kad krene na ono prvo cveće, od onih jagodičića malih, pa onda ima narcisi. I dalje svako jakih, kako da vam kažem, zumbula. Onda, ne znam ni sama šta sve nemam, svašta ima. Znači, u svakoj sezoni, da, znam, uglavnom, ali trenutno, sad, baš kad treba da ne mogu da se sjetim ni imena, ali ima svaki period, ima cveće. Ovo je jesenji period, šta je onako najaktualniji? Ovo je, sada jesenji, hrizantema i ružice isto, hrizantema i ružice, za u vani. A inače, ove ledene i ove kaliope, one traju od samog početka proleća pa sve do 12. U svemu lepom što su stvorili Živkovići zajednički uživaju, uprkos činjenici da naše domaćice imaju još dosta drugih svakodnevnih obaveza. Veći deo posla oko cveće obavlja sama. Pomaže je Snajka, ali i ostali ukućani. Iako oni više rade u plastenicima, voćnjacima i malinjacima, posao oko povrća i voće ume da umori Ankicu, ali cveće ne. Odakle ta ljubav prema cveću? Dobro, od malena. Malena ja volim i moja mama je gajila cveće i ne znam, nešto mi privlači, otkud znam.
mnogo volim cveće. Cveće mi je, bar mislim, jedna prava ljubav. Meni svaki cvet kad se procveta, ja sam presrećna. Stvarno. A koliko pažnje odvajate za sve ove sakcije? Svaki slobodan trenutak, kad ga nađem. S obzirom da imate veliki obim posla, da, domaćinstvo veliko. Veliko, da. Imam da voćnjak, maline, bašte, imam i koze i celo vreme sam imala ranije i krave i sve, ali za cveće je moj. Jer izuzetno ga volim i ja stvarno bez cveće nekako ste... ne bi funkcionisala, verujte. Svaki kutak ste posvetili cveću ovdje, malo je dvorište, koliko ari? Dva ari je dvorište, sa dve kuće, ali svaki kutak sam uradila da mi bude lepo. Gde god je moglo da se zasadi? Gde god je moglo. Čak čini mi se da mi je malo, da mi ja više. Ja čak i van ispred kuće. Vidim se cijelo ispred dvorišta tamo i tamo. Žao mi je kad je nešto gusto da izvadim, ja posejem tamo. Ja ga tamo pored dvorišta vamo posejem. Kuda gde god mogu je posejem cvjeti. Cveće je u svakom delu i uglu dvorišta i duž staza na terase. Ima begonije, jasmina, kaliopa, teško ih je sve pogledom obuhvatiti, a kamoli nabrojati. To su brojne saksije različitih veličina i oblika, uglavnom reciklirana plastična ambalaža. Ja mislim da je i cveće kao i čovek. Koliko mu posvećuješ pažnju, koliko ga neguješ, koliko ga voliš, ono ti uzvrati. Ja kažem, evo i sinovi, i sna, i unučići, i sve... Znaju da me naljute i sve to. Ali cveće, ja kažem, jedino cveće me naljuti. Ja samo gledam u njih, ono toliko, kada procveta, ja sam presrećna. Znači, stvarno. I najverovatnije da je to ljubav. Možda osjeća cveće. Ne znam da priča, ali najverovatnije da to osjeća. I zato je tako lepo. I ja ga negujem, Boga mi. Uvek nađe vreme. Ili izjutra kad ustanem, dođem odmah ovde na terasu. Tamo sad, kako mi je došla snaša, uči mi nju i ona je te terase gleda da ona održava. I kad god s jedne strane gledam na drugu, uvek vidim gde hvali, šta treba da se skine. I hoće da me posluša i radimo zajedno. I kupujemo kad treba da se kupi neko cveće i gajimo kad treba da se sa nekim promeni, da damo nekom pelce, da uzmemo od nekoga i uvek imamo razno. Svaku priču o cveću Ankica započinje osmehom, a kako i ne bi, jer svaki deo godine ispunjenim je raznolikim bojama i mirisom. Način na koji Ankica uredila svoje dvorište je više od hobija, iako tvrdi da nema puno ulaganja oko cveća, beskrajno zadovoljstvo i pogled s ove terase, kada je čitava porodica na okupu, je nemerljivo. I bilo je ovo sve što smo odabrali za danas. Hvala na pažnji i vidimo se za 7 dana. Doviđenja. Kad me ogledaš, u srcu mom se ogledaš, Lave, ti si čovjek moj. Kad me dodirneš, levo stranom mog tela se oduzme, Lave, ti si tajni kod. I sve pred tebe sad je smer. Kada se zamislim, od kada si mi došao ti. I kad sam mislila da ljubav više nije moj film, ulogu u njoj dobio si. Neoboriv par, ja dama ti kraj, kažeš boginjo. Zamislim od kada si mi došao ti i kad se
sam mislila da ljubav više nije moj film. Ulogu u njoj dobio si. Ne obori par, ja dama ti kraj. Kažeš bogi njom, u dušu ne znaš. Ne obori par, da ruši se. Boginjo, u dušu me znaš. Ne obori par, da ruši se svet. Da paramo let, da imamo se. Ovo samo nije naš.